Dobar odnos, ja bih rekao. Mi nismo ono u fazonu da se čujemo svaki dan, da nismo ono u nekom kontaktu konstantno, s vremena na vreme i to sve se čujemo. U principu, mislim da je osoba koja je za mene jako važna, zato što sve neke odluke koje ja imam i koje sam donosio do sada, vezane za posao i za odbojku, su, znači, ni jednu nisam doneo, da se nisam posavetovao sa njim. Kad kažem ljudima, znaš, mene moj otac nikad u životu nije zagrlio. Znaš, da mi je zagrlio, da mi je, pa kako si, sine? Ti lud, nema. Međutim, on je meni preneo neke stvari, razumeš, zbog kojih sam ja danas ovo što jesam. Vrate, jel mora? Mora. Jel ja mogu da dođem do zlata ako ne radim to? Ne mogu. Vrate, nemaš, jel teško? Teško je. Jel teško? Ma, strava je teško. Da, taj put. To je Da. to, nema, znaš, i sad ja znam da to mnogima nije, kako bih rekao, da se to mnogim igračima možda ne sviđa. Da ja možda izgledam nekim igračima kao neko ko je suviše rigidan, suviše, ne, on mora onako kako je on za mene. Nisam to ja, jednostavno. Da se bacimo na tvoju karijeru, ajde. Hoćemo, evo taman je predolimpijsku godinu, mi ajde nećemo još pričati o Poljskoj nego ovim malo nama dražim temama i vašoj toj olimpijskoj, u stvari olimpijskim medaljama, bilo ih je dve. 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 Da, Da. koja vam je draža? Može li se porediti? Uf. Pa, da se ne lažem. Ovdje imaš i neke fotografije. Da se ne lažem. Sam imao kose. Da se mi ne lažemo. Kogod on kaže da bilo koji drugi trofej je važniji ili da im je ostao ono, ne. Znači, Sidney je, bez obzira što tada, kad ja se sećam jako dobro toga, u tom momentu kad se to desilo, ja uopšte nisam bio svestan važnosti tog rezultata. Znači, to je bilo ono, znaš, ono, adrenalin, neko, napravili smo ovamo, namo, je, ljudi, aj, bre, dobro, to sve, ajde, bre, žurimo na avion, nemoj da Navion. zakasnimo na avion, mislim, to je bilo totalno ludilo tada. Tako Sidney ostaje najvažniji rezultat. Sada kad me pitaš koje su mi uspomene lepše, reći ću ti uvek Atlanta. Iz razloga što mi smo tada krenuli u Atlantu i ja se sećam tada kao, upali smo ono u zadnji moment u kvalifikacijonu grupu uopšte da se kvalifikujemo na evropsko prvenstvo posle embarga. Pa smo nakon tog embarga i toga svega se kvalifikovali, pa smo otišli na olimpijadu i to je bilo otprilike, aj mi da uđemo među osam. Kao, to je bio cilj. Znači, da uđemo među osam najboljih na olimpijadi, kao, to je okej. I najveći protivnik na tom putu nam je bio Koreja. Mi smo bili u grupi sa Holandijom, sa Italijom, koje su, mislim, u tom periodu su nas peglale redovno, nismo bili na njihovom nivou, igrali su posle finale. Rusija, koja isto tako, mislim, za nas je bila bauk. Imali smo Tunis i Koreju. I sad, četiri idu dalje. I sad, okej, Tunis ćemo da pobedimo zato što smo bolji, i sad finale sa Korejom. Razumeš? To je tako smo krenuli na Da. olimpijadu. I sad ti kreneš, prva utakmica s Rusijom. I gubimo 1-0 i 10-2, tipa, razumeš? I okrenemo i pobedimo 3-1. Znači, krenuli smo odmah sa iznenađenjem. Pa, wow, pobedili Rusiju, niko nije očekivao. Te iste Rusije smo izgubili u kvalifikacijama u Danskoj. Prvi kvalifikacioni turnir za olimpijadu. I posle kad smo došli igramo sa Korejom, zadnju, mi smo već bili kvalifikovani, kao Koreja, Da, daj svejedno. majke ti, razumeš, mislim, ono, i naravno pobedimo ih 3-0. Tako da kad ti iz takve jedne perspektive, kad ti kreneš na turnir bez pritiska, bez ičega, da ti negde, kako bih rekao, šta god da napraviš, sve je Da, strava. I ono, uspana. meni, ja kad sećam kad smo ušli među četiri, to je bilo, čoveče, ja ne mogu spavam. Znači, ušli smo među četiri ekipe na olimpijadu. Znači, nestvarno. Tako da, kad A bio kreneš je i onda, onaj sladoled kad... što je Gerić Da, da, pominjao. da, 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 da. Ma tamo je bilo sve, bre, voziš električni, onaj, ili nešto, mislim, sve je bilo ovako, smo stali svi. I, pa ti sad, Muhammed Ali,
treba da otvori, razumeš, ono, trese mu se ruka, razumeš me, i treba da upali onaj u baklju, razumeš me, i to, mislim, pored mene prolaze Shaquille O'Neal i ovaj, razumeš me, mislim, ja kažem kao ono dete u prodavnici čokolade, razumeš, bombona, razumeš, gledam, ne znam da ja gledam. Ovaj, sad iz jedne takve priče ti uđeš, znaš, i sa sportske strane uđeš među četiri. Dok kad smo išli u Sidney, već je bilo, pa očekujemo da može Srbija, znaš, kao da mi dođemo do medalje. Jer smo bili, osvojili već medalju u Atlanti, pa smo bili vicešampioni sveta, pa vicešampioni Evrope, pa znaš, već i sad ti ulaziš u tu priču već sa nekim očekivanjima, znaš. E sad možeš to očekivanje, a sada u Poljskoj puta 100. Da. Jer, evo, samo jedan moment. Mi ove godine igramo Wagnerov turnir, koji se odigrava svake godine. To je, Wagner je bio njihov olimpijac koji je osvojili, su to jedino zlato koje su osvojili na olimpijadi. I posle toga je bio njihov trener i šta ja znam i... Onda oni su napravili taj memorial i neka fondacija, onda federacija potpiše ugovor sa fondacijom, ovaj, tako da su mi tamo gosti, mi ne organizujemo to, mi smo samo učesnici toga. I onda sam ja jedva se izborio da ja biram s kim ćemo da igramo, a ne da mi dovodiš Azerbejdžan, sa dužno poštovanje, mislim, Azerbejdžan i ovaj, Albaniju da igramo, razume, neće, ko će dođe da gleda, neće niko, razume, rekao, daj, ostavi, prošle godine su već organizovali, kako su organizovali, rekao, daj ove godine da zovnemo nekoga koje, znači, da ja organizujem, zovem Italiju, Francusku i Sloveniju, znači, četiri najveće ekipe u Europi, daj da igramo, jao, puna dvorana, svi se, Bog zna kako, dali mi plaketicu da zahvalnice vama, ono. Pa rekao, ljudi, šta najme, daj da napravimo da nam bude i vama i nama da bude okej. Okay. I završi se taj turnir. I oni već pitaju koga sledeću godinu. Kao, mi smo već kao razmišljali i kao, htjeli smo zovemo Ameriku i kao Brazil. Dobro, Amerika i Brazil, okej, okay. Oni hoće da dođu pred olimpijadu u Parizu, da se adaptiraju i to sve, ja sam više nego ubeđen, naš jake utakmice pristaće 100%. I to se dešava sve pred evropsko prvenstvo. Znači, o čem pričam, znači, to je bio poslednja provera, ali turnir pred evropsko prvenstvo. I oni već pitaju sledeću godinu. Ja kažem, okej, te dve, i sad kažem, čekaj, a ko je četvrta? Znači, imamo dve, mi smo treći, i ko je četvrta? A njihov odgovor je bio, pa vice šampion Evropa. Razumeš, pošto smo mi već osvojili, mi smo već šampioni, razumeš. I sad mi igramo proti Belgije, kvalifikacioni turnir u Kini, i igramo 3-2. Znači, to je bio treći dan, najgori dan za jet lag, razumeš. E, Belgija igra kao na drogama, ja ne znam, nebitno, uglavnom, pobedimo mi 3-2, sutradan iziđe u novinama sport.pl, iziđe artikal ovako na pola strane, novinar, niko nema pojma ko je, kak, šta je ovo, na što ovo liči, igramo sa Belgijom 3-2, sramota, razumeš? Evropski prvaci. Razumeš, kao, na šta ovo liči, kao, razumeš, igramo 3-2 sa outsiderom, ali te ne, pobedili smo ih 3-1 u osmini finala na evropskom prvenstvu, sad igramo nešto, se mučimo s njima, ovamo, ono. Ja rekao, ljudi, ima tako je sad osjećaj i čekanje, znači, mi ćemo da sletimo u Pariz, daće nam zlatne olimpijske medalje i možemo se vratimo nazad. Da. Tako da to je nešto što je sada, ali onda je bilo, tako da, sad ja malo širim priču, ali uglavnom između Sidneja i Atlante je definitivno taj moment i dočeka, i momenta u kom smo bili, i, mislim, se vraćamo sa Sidneja, da, mislim, 5. oktober, razumeš, mislim, pa, mislim, moja zlatna medalja za mene, ali, mislim, to su neke stvari koje su veće i od mene i od svih nas, neki, kako bi rekao, politička situacija u zemlji bila katastrofa, tako da, ja mnogo lepša sećanja imam na ovaj Atlantu nego na Sidneju. E, a sada sa trenerske strane, da li si ikada analizirao, recimo, taj period priprema što ste imali za pred Sidney? I kako ste došli do tako velikog uspeha, odnosno šta ste sve radili sa Gajićem i kako to izgledalo? Mi smo, mnogo stvari se promenilo, pogotovo fizička priprema. Prvo, sad mislim da se manje igra utakmica nego što se igralo, da se igra mnogo više utakmica nego što se igralo pre. Drugo, promenio se sistem. Mi smo igrali sa promenom serve. Tako da ti si negde se fizički pripremao za utakmicu koja mogla da traje 3-4 sata.
I ovaj, tako da u tom nekom, nekoj fizičkoj pribe došlo je do promjene. Druga stvar, mi tada nismo znali šta znači opterećenje nervnog sistema. U smislu, danas oni meni, znaš, meni dođu pa mi kaže, znaš, kao stimulansi koji oni imaju, stavljaš sve u jedan boks, znači i teretana i lopta i sve to ide zajedno. Znači ti opterećeš telo, ovde fizički, ovde tehnički, kako god i, znaš, nemaš ti sada kažeš šta će njih da ubijemo ovde, pa ću da ih ubijem ovde, nego ako ih ubiješ ovde, ovde moraš malo da, znaš, smanjiš, tako da. Međutim, mi smo tada imali 3 sata ujutru teretana. Ti zamisli teretana obično teretana maksimalno koja traje 2 sata. Znači, govorim ti o najtežoj teretani koja se danas radi, to je 2 sata sa zagrevanjem. 2:15. 3 sata. Znači, prvo radiš 2 kruga onaj, kružnih, onih vežbi za zagrevanje, pa onda kreneš sa nogama, imaš 12, 10, 8, 6, 4, 6, 8, ne znam, znači, letnji dan do podne, razumeš? 3 sata ujutru. I onda 3 sata popodne sa možda ne toliko skokova, zato što ćemo onda sutradan, sutradan ujutru ćemo raditi skokove. I radiš 500 skokova. Ujutru. Sad imaš ujutru 3 sata, popodne 3 sata. Skokovi sa trčanjem 2 puta po 20 minuta, pa popodne opet 3 sata. Pa opet teretana 3 sata, pa ovo. I tako 4 ciklusa. Znači, mi smo došli do toga da ja završim, prvo uveče ne mogu da zaspem od umora. Znači, bridi mi telo. Znači, ne znam da li ste ikad... Znaš, nekako kaže, pa kako će kad si umoran, zaspeš odmah. Brate, ne možeš da zaspeš od umora. Toliko si umoran da ne možeš da zaspeš. I onda negde jako loše spavaš preko noći, to sve. Probudim se ujutru, meni muka. Znači, povraćam se. Jer sam toliko umoran da dezorijentisan totalno. Odradimo trening, posle ručka, znači, otprilike, ono, daj samo da se nabacam što pre, da vidiš da spavam. Da odspavam 2 sata, 2,5 sata, najviše koliko god mogu, e, tada ja onda legnem i komiram se, više, ono, ne mogu. Kad se probudim popodne, meni treba jedno minut i po vremena da je ukapiram, prvo desam. Drugo mi treba jedno minut i po da ukapiram koje je doba dana. Da li je ujutru ili popodne, znaš, bude, ono, oblačno ili nešto, pa ne znaš da li je jutro ili popodne. Ali mi tad nismo znali šta je opterećenje nervnog sistema. Treniraš, vrate, pa... Nije bilo pretreniranost. Nije bilo pretreniranost. Šiba i to je to. I onda dođe zlato. I onda dođe zlato i onda zaboraviš sve. Znaš, zaboraviš u smislu... Znaš, i sad ja pokušavam da to sam ja momcem isto i govorio kad smo osvojili svetsku ligu. Mi smo radili sličan sistem 3 sata. Ujutru, 3 popodne. Nije 3 sata, nego 2 treninga na dan. 3 dana za redom, pa dan odmora, pa i to je bilo popodne. Mislim, mnogo više, akcenat je bio na tehnici, znači smo radili mnogo više odbojke. I u jednom momentu mi smo trenirali na Zvezdinom stadionu, na maloj dvorani, zato što nije bilo termina, ne znam, da nije bitno, uglavnom, taj trening smo morali da trenirali tamo. I u jednom momentu, vruće, tamo nema klime, mislim, katastrofa. I mi sad dođemo i kaže meni jedan asistent, završi se zagrevanje i kaže meni se, e, Johnny, pa, ovde, mislim, temperatura u sali, ja mislim da je bila jedno 36. Kaže, e, Johnny, radi grejanje. Radi grejanje. Molim? Kaže, topli radijator. Ako šta priča, reču, da je vre, je jul. Da, koji datum, da. I ja, oni, znaš, tamo gledaju, igraju nešto, ja dođem, mislim, topli radijator. I su vreli topli radijator. Da, da, na kraju. I, rada. Mi završimo trening, odredan je trening, naravno, znoj da te ne pričam, sa kako go padne, to je 2 minute pauze dok se obriš. Sve, ono. I ja to njima nisam tad rekao. Kad smo osvojili zlato na terenu, rekao, sad ću da vam kažem, rekao, trenirali ste u onoj dvorani tamo gde je bilo grejanje uključeno. I niko reči nije rekao, nego ste čutali, odradili trening do kraja. I evo sad. I sad, znaš, ja imam takih situacija, ne ja kažem puno, ali takih situacija se desi kroz moje trenersko ili igračko iskustvo. Ovo što sam pričao sad za Atlantu i to sve, znači dođeš, ne znam gde se nalaziš. Ne možeš drugačije, čoveče. Ti ne možeš, jer a ti radiš tako. Ja sad,
treba da idemo u Poljsku i da kao jurimo zlato i to sve. Znači, mi smo osvojili tri turnira sad ovo leto. Šta očekuješ da će drugi da rade kad budu igrali protiv nas? Da će da igraju kao što su igrali? Ne, nego će da se razvale, znajući da smo i mi glavni protivnik do nekog zlata ili ne znam te nije šta. I oni će da rade, znači mi ovo, ako smo radili, ako radimo ovo što smo radili do sad, neće biti dovoljno. Znači, mora još jače. Mora još jače. Znači, i sad, najlakša stvar mi bilo da ja uživam na lovorikama uspeha od ovog leta. Znaš, sad idemo u januar, mi ćemo biti najbolja reprezentacija, najbolja ekipa u Poljskoj za ovu godinu. Bićemo ličnost godine, bićemo, ne znam, ovo, bićemo ono. Sada kažem, znaš, super, kako sam ja dobar trener, strava, prijatelj. Mislim, ja sam došao ovdje da budem trener da bi bio olimpijski šampion. Mislim, da probam da budem olimpijski šampion. Ti da bi bio olimpijski šampion, nemaš ti da radiš stvari koje ostali rade. Znači, ti moraš da radiš stvari da budeš željan da radiš stvari koji drugi ili neće ili ne mogu da rade. Jer onda ćeš da budeš, napraviš taj, tu razliku između ostalih. Jer ostali isto tako imaju jako dobre igrače kao ti. Isto imaju jako dobre trenere. Isto imaju kondicione. Imaju fantastične uslove. Ti imaš sad 7-8 ekipa. Kad sam ja nabrojao ovim novinarima, je rekao, ajde rekao da budemo realni. Ajde sad da probamo da napravimo listu ekipa, pošto će ovo biti najjača olimpijada u istoriji, jer će po rankingu, znači najjačih 12 ekipa će da bude. I sad ja kažem, aj sad ovako da vidimo. Kad se budu, pošto će se kvalifikati, imamo ovako, aha, Poljska, Amerika, Italija, Francuska, Slovenija, Brazil, Argentina, Srbija, Holandija, neka je Holandija. I bit će tu Nemačka ili Nemačka s kojom su igrali 3-2, koja se kvalifikovala u konkurenciji, s prve pozicije, ono, u konkurenciji onoj koja je bila, Kanada koja se kvalifikovala u ovom turniru ovamo, i sad ti meni reci s kojom ekipom bi ti volio da igraš četvrtfinale? Da. Ili bi ti volio da igraš sa, ne znam, sa Slovenijom četvrtfinale? Ili volio da igraš sa lupom Srbijom četvrtfinale? Jer smo igrali četvrt finale na evropskom prvenstvu, da će možda Liske da se vrati. Pa ne možeš da kažeš, znaš, pa mi ćemo da uđemo među, pa kako možeš da kažeš tako nešto? Ne možeš, jer će svi da igraju kao ludi, svi će da igraju kao... I onda kad ti igraš, to ja pokušavam i mislim da sam uspeo negde, i rekao, ljudi, vi možete da razumete kada ljudi igraju protiv nas, protiv Poljske, mi smo dve godine, zadnje, ne znam koliko bilo pre, mi smo prvi na rang listi. Što ostati na rang listi prvi je ekstremno teško, jer ti pobediš Iran, Bugarsku, Nemačku, Holandiju 3-2, ja dobijem 0,01 poen. I izgubim od Srbije i izgubim 17,5 poen. Znači, ostati tu, mi smo od 31 utakmice pobedili 29, ja mislim da sam izgubio više poena nego što sam dobio. I ostaneš tu prvi na listi, osvojiš zlato na Evropskom, osvojiš zlato na VNL-u, kvalifikuješ se bez poraza i to sve. I sad neko treba da dođe da igra protiv tebe. Šta taj neko treba da uradi da bi tebe pobedio? Šta on ima da izgubi ako izgubi od Poljske? Da, nema ništa. Izgubio si od šampiona ovih, ili tako. A ako pobediš Poljsku, to je kao u fudbalu, pobediš Nemačku, pobediš Brazil, pobediš Argentinu, razumeš? Znači, tvoja cena raste nesrazmerno u odnosu na tvoje mesto na rang listi ili bilo gde. Pritisak je veliki, ali opet kažem, nemam na vrhu najviše duo. Znači, verujete da će Srbija igrati olimpijske igre? Da, ja mislim da. Meni je, baš mi drago bilo, pogotovo zbog momaka, jer većina njih tu ima tu nekde priliku da učestvuje na olimpijadi i tako dalje. Malo mi je krivo što mi nismo uspevali da se kvalifikujemo zato što su tamo neki ljudi izokrenuli totalno. Mislim, ja kažem, čovječe, evo, Brazil konačno je jaka reprezentacija koja organizuje, mislim, pre toga si imao Grčku, Australiju, Englesku, učesnika olimpijskog turnira, sad imaš Brazil, znači imaš jednu ekipu manje za kvalifikacije, zato što su oni domaćini, tako. Znači imaš, kad Brazil ne igra, imaš 11, sad imaš 11, ali u tih 11 nema Brazil. Znači imaš jedna jaka ekipa manje
koja treba da se kvalifikuje, tako. Znači, bit će jedno mesto više za nego. Ne, ne može, zato što mora neka Venezuela da se, ili Meksiko iz Južne Amerike, iz Južne zato što Amerike, je podpredsednik FIVB-a izmenio formulu i sad ti na jednom turniru igraš olimpijski šampion, aktuelni Rusija, svetski šampion Poljska, evropski šampion Francuska, bronzani sa svetskog prvenstva Nemačka, koji je ujedno i domaćin, Srbija, i samo jedan ide. Da. I sad ti u takvoj konkurenciji, razumeš me, se ne kvalifikuješ ili treba da pobediš Italiju u Italiji, razumeš me, da bi... Mislim, to jeste kiks objektivno bio. Sad, da me, evo sad, nakon eto koliko godina je prošlo, da me pitaš zbog čega, ne bi mogao to da vam objasnim. Da. Znači, mi smo radili sve. Znači, ja sam, uzeo sam u svoj stručni štab Tom Totolo, koji je čovjek koji je, radi u Kazanju, koji je jedan od najjačih klubova na svetu, naosvajao se svega i svačega, i on je neko ko pripremi kompletnu taktiku Aleknu, koji je tada bio trener, i Aleknu dođe na video meeting kao igrač. Znači, on ne gleda ništa. On da, svoje da, sve pripremi. Sve. I on je nama spremao utakmice, davao sugestije, bio je tu i tako dalje, kao pomoćni trener. Imali smo Vladu kao prvicu. Koji da. Je pa legenda, čovek legenda, da. Znači, ono, da ne pričam, koji je doveo svojih četiri momka da kao pomognu bez nadoknade, bez ičega, da nam pomognu, da budu tu, da bi oni naučili nešto i tako dalje, tako dalje. Mislim, mi smo sve uradili, sve. Ja sam dao po mesec dana odmora momcima, ovim ko su imali napor na prvenstvo, da se odmore, da bi ih pripreme, da krenu od nule, konačno, posle ne znam koliko godina, da krenu od nule, da se pripreme. I svi su bili, Bog zna kako, oduševljeni, kao, o, konačno, nemamo šanse da se i odmorimo i dobro pripremimo, jer je tada rezultat u VNL-u bio u drugom planu. Mm-hmm. I znači, mi smo sve uradili da bi došli u Bari da odigramo, kako sam se ja nadao da ćemo da odigramo, ali nismo. Sada me pitaš zbog čega. Mislim, imam neke ideje, ali iskreno ne bavim se više sa tim. To je za mene prošla priča, tako da. Malo pre ste pomenuli da mislite da Francuska, iako je olimpijski šampion, nije ostvarila svoj puni potencijal. Da li je Srbija ostvarila? Pa, ja mislim da kada... Pa, odlično pitanje na koje ne mogu da dam konkretan odgovor. Ja mislim da je posao jednog trenera da izvuče maksimum iz ekipe s kojom igra. Nevezano za rezultat. Znači, ne možeš ti da kažeš jedan trener je dobar ako ima rezultat, jedan trener nije dobar ako nema rezultat. Zato što na rezultat utiče jako puno stvari koje su van uticaja trenera. Znači, ja sad mogu da pripremim taktiku, da napravim sve i ti igraš u te Michael Jordan. Razumeš, i dođe tu egal, negde vam ono, čovjek uzme loptu i zadnji 10 poena za svoje ekipe, da on, sad ti udvojiš ga, znaš, Shakila ili ovoga, staviš trojicu ljudi na njega, on, čovjek dođe i tako, sad ti možda praviš taktiku kako hoćeš, imaš nekog koje. Ili, sad, u našem konkretnom slučaju, ti pripremiš sve, radiš sve, i dođe sudija i pogreši, svira neku loptu koja nema veze sa životom. Ili dođeš ovaj smečira i lopta na video čeku, znači bude evo ovako unutra. Sad ti pričaš sa Italijanima, razumeš, koji su se kvalifikovali na finale olimpijskih igara u Riju, pobediš i Ameriku, gde su gubili 2-1 i 23-18 i dođe zajca na servis i smečira i odservira i kao out, pa jeste out, kao fuzon, ajmo out, gotovo. I ovako, ajde da probamo challenge, da. Razumeš? I challenge i lopta. Znači, ja sad ne znam, znači, da, oni imaju 0,5 otprilike procenat greške, razumeš? Znači, da, i lopta, as. Jedan, mislim, napravio i on što je napravio, ne umanjujem, ali hoću da kažem, nekad zbog te epizode mi na Evropskom prvenstvu protiv Nemačke imamo 21, lupam 18 ili ne znam koliko, i lopta prelazi na našu stranu, i Uroš je cmečira, i ovaj Beme, ovaj srednjak, nešto baci ovako ruke bez veze, i lopta njegovih lupu lepo, osmrstno mi. Isto tako je jedan važna lopta, od našeg bloka lopta ide u aut i pada u aut, razumeš, i Đani ono, aut i kao... Aj, challenge. Ajde, kao challenge, razumeš. Lopta bude ono, gotovo. Sad ti igraš finale protiv Rusije, ja potpisujem i dan danas da bi njih pobedali u tom finalu, dan danas. Rusija nije izgubila seta do finala. Do finala, da. Znači, poznavajući Ruse, poznavajući, ja ću garantujem da bi pobedali u finalu. Ali dobro, ne bi.
Tako da jako puno stvari utiče na krajnji rezultat, koji su, mislim, trener ima, naravno, trener ima jako veliki uticaj, jer priča s igračima, priprema ih za to taktički, psihološki, u svakom smislu. Međutim, ponekad to je totalno negde van njegovih ruku, taj krajnji rezultat. A on je prvi taj koji, ukoliko ne dođe do rezultata, on je glavni odgovorni urednik, znaš. A kad se osvoji, znaš, nije baš da uvek bude on, su igrači, razumeš kako su odlično igrali, fantastično. Mislim, dobiješ ti svoju porciju slave, naravno, jer si ti deo svega toga, ali negde nikad nije niko rekao, znaš, Nikola je katastrofa, vodio ekipu i pripremio ekipu za Bari. Nikad nije ne rekao, stani malo, čekaj bre, jesi ti pripravljen bio, jesi uradio bio, taktički bilo napravljeno sve kako treba, jel je, gde si ti tu u toj priči? Ajmo sad on je jedini kriv, pa ja ne, šta treba ja da sad, ja siđem na teren da ja igram uz vas. Nije tako. Ali tako stvari funkcionišu, ja mislim, ja i prihvatam kao tako, pa ne može igraš da dobije otkaz od prezentacije, tako, nemamo i baš to. Tako da, i okej, mislim, prihvatiš to kao tako, sastavni deo ovog našeg života, sporta i toga svega, probaš da se ostvariš, nažalost, na nekoj drugoj strani, ali eto, šta ću kaći. Ali taj period od 2015. do 2017. je bio jedan kontinuitet dok si bio u reprezentaciji Srbije. Mi smo... Pa dobro, i 18. na svetskom četvrtom mestu. Pa mi smo, ja sam baš ne znam s kim sam nedavno razgovarao o tome, mi smo na svim turnirima na kojima smo učestvovali, bili smo maltene među četiri. Da. Znači, mi smo odmah prve godine kad sam ja preuzeo kormilo, četiri godine pre toga Srbija nije kvalifikovala na završni turnir Lige nacija. I mi smo vam igrali finale. Te godine. Znači, prvo smo kvalifikovali, onda smo igrali finale. Tako da smo odmah smo uzeli medalje. Sljedeće godine smo osvojili. Nismo se kvalifikovali na olimpijadu, ali smo se osvojili Ligu nacija. Sljedeće godine smo bili bronzani na Evropskom. Tako, i moje posljednje, pretposlednje godine smo ušli među četiri, ostavioši za sobom Rusiju, Francusku, Italiju, Argentinu i tako dalje. Nismo došli do medalje, onda je bilo, niste došli do medalje. Mislim, ušli u četiri sa grupom koja je bila Amerika, Rusija, mi, ne znam šta, pobedili Francuze koji su bili aktuelni šampioni, i pobedimo 3-2 za ulazak među taj u Final Six. I to sve. Tako da, mislim da smo negde bili blizu našeg maksimuma, u smislu, jer ja sad, da ne govorim ja sad nešto protiv ljudi koji su došli posle mene, međutim, mislim, ja sad, kad sam ja otišao osvojeno Evropsko prvenstvo, od te medalje, mi nismo na postolju, evo, praktično. Pa tačno, to je poslednje bilo. 4 godine. A šta nam nedostaje? Jel možda neka i promena nekih igrača ili bolja atmosfera ili sreća, kao što se rekao? Znaš, atmosfera je po meni nešto što je i važno i nije. Mislim da se ističe jako puno. Nama je atmosfera, na primjer, u reprezentaciji u Poljskoj nam je odlična. Ja sam postavio negde neke stvari od samog starta, onako kako hoću da... Jer sad sam negde se izbrusio, u smislu, sad ja sam imao tu negde u glavi na šta bi to trebalo da liči, kako to treba da funkcioniše. Međutim, sad sam u situaciji gde ili će biti tako, ili ja neću biti tu. Znači, ja ću da radim samo ukoliko se desi to i to. I sad to možda negde može da zvuči nesigurnost ili ne, ja tačno znam šta je to što dovodi do raspada sistema. Ukoliko imaš jednu trulu jabuku koja ne može da ukapira to, koja je negativan, koja će da rasturi atmosferu u slačionici ili da utiče na druge igrače, ti nećeš biti tu. I, znači, tamo ni ja ne bih biće. Ili će biti on, ili ću biti ja. Jer ako on bude tu, ja nisam. Jer ja takvim ljudima neću više raditi u životu. Znači, dovoljno znam, poznajem da od tog nema ništa. Pozitivna stvar kod Poljske je što oni imaju jako puno igrača. I ja mogu da kažem, ok, jedan igrač kao što je Kubijak, kao što je Držižga, kao što je Novakovski, kao što su Vojtašek, kao što su momci koji su svetski šampioni, osvojili ovamo namo, mislim, ja sam doveo Janusa koji niko nije ni čuo za njega, otprilike, nije imao priliku, imao je prva VNL je bio u Riminiju i povredio nešto, bio
stopalo ili leđa, ne znam šta, je nije igrao uopšte, znači njega bilo uopšte. Uvijek bio drugi dizač. Pa koji drugi, nije bio, bio lomač drugi. Ne, mislim, i u klubu isto gde je bio. Klubu, ne, on je igrao u Gdansku, Gdansku, nije igrao play-off. Ja sam njega onda doveo u Zaksu, i onda su oni te godine osvojili kup, osvojili prvenstvo, nisu osvojili prvenstvo, osvojili su... Kup, super kup i... Super kup, i su, ne, osvojili su i prvenstvo, osvojili su i prvenstvo. I, ovaj, i onda on došao u reprezentaciju jednom, ko je sad ovaj, razumiješ, sad ti možeš kad imaš kvalitet. E sad, kod nas, nažalost, mi nemamo toliko igrača. I sad ti kažeš, znaš, pa ja neću ovoga. Pa do, i okej je što ti nećeš njega zato što ti radi to, to, to i to i ne želim da radi ovo što sam sad malo pre rekao. Ne, razumeš me? Ne želim ga. Ali nema ko drugi. Ko će doći? Razumeš, nema, nema ko. Nema ko da ga zameni. Na tom, na tom, a može, naravno. Ti može uvijek da nađeš, sad ja ću iz Srpske lige napravim reprezentaciju 14 igrača. I da popunim mesto, jel tako? Mislim, ne znam da ćemo biti 24. od 20, 25. od 25. ekipa, razumeš? Ovaj, tako da, kad je Srbija u pitanju, malo ni, nemaš baš pretjerano puno manevarskog prostora. I sad ti on dođeš u reprezentaciju i dođe drugi igrač. Znači, on dođe na početku i kad odlazi iz reprezentacije, nakon 5 meseci, odlazi drugi igrač. I da. Koliko napreduje, razumiješ, tako da je jako važno da ti uvodiš neke nove igrače da daš šansu da, da imaju, da stasaju, da oni će, jer oni su ti koji će da, znaš, na uštrb rezultata ponekad, govorim o Srbiji, u Poljskoj ti to ne možeš da radiš, jer ako ne dođeš do medalje, ti si čao. Fede Đorđe je najboljih trenera na svetu i nije došao na, do medalje u VNL-u, nije došao da ispao od, od Slovenije, nije ispao na Evropskom prvenstvu kod kuće. Da. Također, Slovenije, čao, 3 meseca bio trener. Evo, najbolji trener, nije došao do medalje. Do kraja. U Srbiji, mislim, na stranu što javno mnjenje, kada mi ne dođemo do medalje, mi smo debili. Mi nemamo pojem ko ste vi, brate, šta ste vi, niste do... Razumem, nismo došli do medalje. Mi imamo taj neki kao osjećaj superiornosti, tipa kao mi smo, ne znam, ovo, ono, nas, mi smo... Neću da budem vulgaran i bezobrazovan, ali nas nema nigde, ljudi. Znači, znači, govorim to najdobronamernije. Znači, mi nemamo strategiju. Mi nemamo strategiju. Mi kad pričamo o ljudima koji danas su top, svetske odbojke, svetske odbojke. Znači, mi govorimo o reprezentacijama koji ne da su sada tu, nego su bile zadnje 25-30 godina i bit će narednih, nemam pojma, dogod budu hteli. Govorimo o Rusiji, govorimo o Brazilu, govorimo o Americi, govorimo o Italiji, govorimo o Poljskoj. Znači, govorimo o 5 reprezentacija. Ja sam sad sa Totom razgovarao pre neki dan, on je i dalje u Rusiji, kaže, Nik, ti nemaš pojma kakih ovde sad igrača ima od 20 godina. Kaže, ja vam želim sreću i to sve, ali vi biste stajali po strani. Da oni igraju. Da oni igraju. Znači, Maksim Mihajlov, koji je jedan od najboljih igrača svih vremena, odbojkaški, treba se, malte ne se bori za mesto. Jer dolaze neki, neki klinci koji kaže to je po 20, to hvata loptu gore iznad antene, to je takav kvalitet, kaže da ti... I, ima ih petorica. Sad, da. Rusija i ulaže u odbojku. Poljska, da sad se ne ponavlja, pričao sam 100 puta, to je strategija, to, ne, to traje godinama, decenijama, Italija, decenijama, to se ulaže konstantno. Italija 16 godina nije imala zlato. 16 godina nije osvojila zlato. Bili su oni tu na nekim, da, osvajali su medalje, ovamo, namo, 16 godina dok ovog evropskog prvenstva, posle olimpijade, kad je doveo totalno da, novu ekipu, podmladio skroz, to je bilo čudo za njih, oni su očekivali uopšte, čudo. E sad ti imaš Italiju koja ima, Đanelija koja ima 26 godina, Micheletto ima 22, nemam pojma, Lavia ima 25, znači momci koji će naredni 10 godina da haraju. Da igraju na tom nivou. Ti imaš Poljake koji će naredni barem 5-6 godina da budu na tom nivou. Brazil ne znam, ne vidim neke, ali oni imaju to je zemlja od 180 miliona ljudi koji je odbojka nacionalni sport. Tako da, se ti pogledaš Srbiju i kažeš šta mi radimo, šta mi kao federacija radimo da bi napravili nove šampione. Da li mi imamo neku strategiju? Da li mi uzimamo i radimo sa tim momcima? Da li mi na nivou marketinga pokušavamo da privolimo momke da se opredele da igraju odbojku?
Da li mi imamo stručni kadar koji radi sa tim momcima? Da li imamo nekog koji ih selektira, dovodi, radi sa njima, objašnjava im, razumeš me, prati ih, dovodi ih jednom nedeljno, najtalentovanije da radi sa njima. Kaže, e, imamo neke lupamce, ja sećam preko klinac, to su bile vikend pripreme. Vikend pripreme. Organizuješ, brate, vikend pripreme, najperspektivniji, ajmo radimo zajedno. Ovo je sistem koji mi imamo, sistem blokiranja, sistem primanja, sistem odbrane, sistem napada, sistem. Ovo mi radimo. I ajmo sad radimo na tome. I onda tako ulažeš jedno 10 godina i moliš Boga da neko od njih postane, jel tako? Koliko naših igrača igra u Poljskoj? Koliko naših igrača igra u Italiji? U smislu, da kažeš, ekipe koje su top, na vrhuncu, koje igraju dobro, koje igraju vrhunsku odbojku. Igraju jaka prvenstva. Koliko je naših igrača koji igraju ovo? Moj san je bio da ja dovedem našu, moju reprezentaciju, moje zemlje, da dovedem do olimpijske medalje. Možda se to jednom i desi, ali ja ne vidim da se nešto radi po tom pitanju da mi napravimo buduću generaciju momaka koji će da se bore za odličija. To. Ne za medalje, nego za odličija. To je jedna stvar. A druga stvar, mislim da naš mentalitet generalno ne pomaže. Naš mentalitet u smislu, mi sad treba da ulažemo 2, 3, 5, 10 godina, ne znajući kakav će outcome ili kakav će rezultat i ishod da bude toga svega. Znači, ja ako uložim sada 100.000 lupam, jel, u organizaciju Amonamo, i nema rezultata, šta je bre, ja sam uložio, ću odmah. Odmah, neću ja da čekam 10 godina, razumiješ, ja ulažem po 100.000, pa onda, razumeš, lupam da, ne, može, ja moram odmah, da ja kad dam, ja dam 10, hoću 100, a ne, ja ću 100, pa ne znam da li ću išta. Dakle, taj deo negde kod nas ne pomaže apsolutno, jer, ja kažem, mi smo ušli među 4 na svetskom prvenstvu, poslednjem svetskom, pretprsadnjem svetskom prvenstvu i to otprilike sve nismo. Da li Nikoli da damo otkaz zato što nije uzao medalju na svetskom prvenstvu? Znaš, suviše smo ono kao, znaš, mi smo sad kao dobri. Navikli, mi smo sad ovo, 10 ljudi, aj pogledajte koji ste na rang listi, koji smo, nemoj kažem smo, ali ja treniram Poljsko, ali koji, gde smo mi? U odbojici. Gde je naša reprezentacija? Gde su naši igrači? Gde smo mi? A ne da se šlepamo uz devojke. Nije bilo obrnuto. Kad su muškarci vukli, nije bilo gde ste vi devojke. Tako nego je bilo muškarci su strava, razumiješ, muškarci su top. I sad to je to. Mislim, ljudi, nije to samo trend u Srbiji. Sve manje muškaraca trenira odbojku. Generalno takav je trend. Pa u Poljskoj je isti problem. On njih kaže, ja imam problem da nađem 14 dečaka koji će da se bave, jer oni gledaju Lewandowski i ovaj, oni gledaju futbal. Pa kaže, čekaj, on zaradi, bre čoveče, neki prosečan igra, zaradi 1.000.000 evra godišnje. Treba se oteliš, bre, da igraš 10 godina odbojku da bi zaradio ti iste pare i da budeš dobar igrač da bi zaradio te pare, razumeš? A ovaj dođe, to je bolje da budem prosečan basketaner ili razumeš me, zato što ću onda da kupim, znaš, kupit ću dobar auto, izlasci, ne znam, a imaću lovu i tako dalje. Tako da mi u tom negde smislu ne postoji strategija da kažeš sad ćemo i da privolimo momke, da ih, neće kažem da ih otmemo od drugih sportova, ali ti negde mora da postoji neka vrsta strategije. Jer ti kad su devojke u pitanju, svo dužno poštovanje svega onoga što se radi za žensku odbojku, ti, u principu, kad je ženska odbojka u pitanju, radiš ništa. Devojčici igraju odbojku. Da, jeste. Devojčici igraju odbojku. Mi smo počeli, kad smo uzeli bronzu u Atlanti, i posle sam ja nešto, kratko sam se bavio time, pogledao sam, 96. I onda pogledaš 2003. mislim da je bila prva bronzana medalja ili na svetskom prvenstvu, da su žene. 2006. Žene 6. E, to je 10 godina. Tako? Da. U momentu kad smo mi osvojili bronzu, na teritoriju Beograda je bilo 11 ženskih ekipa. 11. Te godine kad smo mi osvojili, bilo je 220. Znači, sa 11 na 220 je, sad ti razmislite koliko je to dece ženske, o ženskoj ekipi, da, nego o muškoj.
koliko je devojčica tada počelo da se bavi odbojkom. I onda su te devojčice za 10 godina osvojile 2006. Razumeš što vam govorim? Sve spontano. Nije bilo ono, ajmo sada napravimo strategiju, sad ćemo mi da... Na... Razumeš? Ne, to se jednostavno... Kao što se rodilo ne znam koliko teniskih terena kada je Đoković postao to što... Razumeš? Znači, jednom svi igraju tenis, svi igraju, znači... onih terena, a ja ti ne pričam koliko se rodilo po Beogradu, svi igraju tenis, sad je in da se igra tenis, ili tako? Tako da, u tom smislu negde ne vidim neku strategiju da kažeš, e, ok, nemamo rezultate, daj da napravimo sada strategiju koja će da bude strategija vezana za, nebitno ko će biti predsednik, koja će struja da pobedi, koja će politička partija da bude na vlasti, to je negde nešto što je za budućnost srpske odbojke, da napravimo nešto, da li je to ovaj sportski centar koji nadam se za nekih 10 godina će da se završi, pa da kažeš ok, možemo tu da napravimo neku priču, da dovedemo tu najtalentovanije igrače, da ih, nemam pojma, ne znam, nisam se baš bavio. Ali vidim da ne postoji neki plan možda. Neki plan da se poboljša situacija. Dobro, hoćemo ipak da napravimo uvod za ovu temu što se tiče Ligi šampiona. Da, meni je bila zanimljiva slika kad ste završili reprezentativnu karijeru na svetskom prvenstvu 2010. pa su vas bacali u vazduh i onda isto je bilo sa Zaksom kada ste osvojili Ligu šampiona 11 godina kasnije. Spontano. Da. Da, mislim, negde sam... Evo, ta Italija. Sveto. Pa da, ja sam... Ali ovdje si znao da je to. Da je ja sam u tom momentu... Nisam razmišljao o tome, iskreno. Negde sam... intimno sam negde osjećao da je to, da je dosta. Ja sam imao dvoje male dece, bio sam non-stop s reprezentacijom i koliko god meni bilo okej i to sve, da. Boga mi te Poljaci. Boga mi su bacili visoko, da. I negde sam bio non-stop odsutan i ženi mi je bilo teško da ona, mislim, ona non-stop s dvoje male dece i tako dalje. Ja sam već imao 36 godina. I ja sam mogao da nastavim još dve godine do Londona. I možda sam mogao da budem, jeli, jedan od retkih koji će imati 5 olimpijada, razumeš, u svom kurikulumu, to sam... Ne. Tako da nisam nastavio sa tim. I tog momenta sam negde, znaš, osvojili smo bronzu u Italiji, protiv Italije, u Rimu. Tako da mi negde, ono, kao sad na Evropskom prvenstvu, ono, negde mi se, samo sam se popustila brana. A tada u reprezentaciji trenera, a i danas kod nas, Igor, kako si imao saradnju sa... Super, mi smo, trpeo me, da. U smislu da sam ja nekad... Imao sam jako puno iskustva, jako puno... znao sam otprilike kako mora da se radi da bi se došlo do nekog rezultata. I tad su te bila ova mlađa generacija. Ovo je vrlo čudna slika. To je 2009. Tako svetska liga, ne znam što se tačno dešavalo. Dešavalo se što, ja mislim da tada su oni dali jedan poen Brazilu kada je Ivanac mečirao i oni su ga izblokirali, lopta ga pogodila u leđa i sudija nije video i onda su oni krenuli da protestuju kao što Brazilci znaju da protestuju i oni su, sudija nije video, pomoćni nije video i oni su ovamo na, onda su to oni valjda vratili na TV-u i onda su išli kod sudije, kod ovamo na, i čovjek je promenio i vratio, razumeš me, što nije smelo da se radi. Znači, ti možeš da kažeš ok, pogrešio sam, ali to je to. Gotovo je, znači ja ne mogu sad po propozicijama, ja ne mogu da promenim, znaš, druga stvar je challenge danas, challenge, odmah, promenim odluku i to je to. Tad nije toga bilo, razumiješ. Mislim, mi smo svako pobedili taj set nebitno, razumeš, ali njima se onako baš progledavalo kroz prste, zato što su bili moćni, baš na tom nekom svetskom nivou i sigurno super, ja kažem, mi smo bili, ono je trener reprezentacije 9 godina, bili smo onako baš velikartano, mislim, baš ja nikad nisam teo da se mešam u, čak i jednom momentu da je on napravio izbor da sam ja bio malo zatečen, igrali smo za bronzanu medalju protiv Finske u Moskvi
I tad smo igrali Gerić, Boškan i Miljković od ove starije generacije, a na klupi su bili ovi, da kažem, mlađa generacija, Nikić, Kovačević, Boki i tako to. I Igor bi samo došao da kaže ko će da počne utakmicu i ušao je i rekao tipa počet ćemo sa Nikolom Kovačevićem umjesto Boška. I tad sam ja bio, sećam se, tad mi je prošlo kroz glavu, čovječe, igraš za medalju. Nastavno, kako smo mi došli do toga, smo trebali spodnijem od Španije, pa su na Španci sa ovim Anastazijem pustili da pobedimo, da bi inače smo izgubili od Nemačke, mi smo već bili čao, nismo bili tu. Ali došli smo do toga da igramo bre za medalju. Za medalju. I ti sad, jednog igrača kao što je Boškan, koji je iskusan, koji ti daje stabilnost, koji je prošao kroz to sve, bio je 100 puta, razumeš me, znači zna da igra te utakmice. Ti stavljaš Nikolu Kovačevića u tom momentu, okej, bio je dobar napadač, dobar server, ali nije ti dao stabilnost na prijemu, nije ti dao stabilnost, i ja sam bio ono, wow. Međutim, nijednog momenta mi nije palo na pamet da ja sad odem kod njega da mu kažem, Igor, šta radiš, čuč, menje to, razumeš, ili da ja sad namerno nešto njega sabotiram, da on igra loše, da bi ja, razumeš, u životu, ili to? Ono što sam pričao na početku, jel to je, brate, ajmo, idemo, s tom ekipom osvajam i nema, znači koga nema, bez njega se može i mora i živaj. Tako da, mislim, nikad mi nije bilo ono sad ja treba sa njim nešto da diskutujem oko toga, njegov izbori, ko će da igra ili kako treba voditi trening, da, apsolutno. A ovo što kažem, trpeo me, sam ja negde, neko sam znao da se malo naljutim. Da onako baš malo na neke igrače kad nisu mogli da ukapiraju neke stvari, onda nije me nikad ono tipa aj, znaš, nemoj ili nešto tom fazonu, tako da bio, mislim, su prijatelj, mislim, čujemo se. Da. A dok ste igrali, jeste li mogli da zamislite da ćete ga zameniti na klupi Srbije? Ja dok se to nije desilo, nisam što razmišljao to. Znači, oni mi na tom svjetskom prvenstvu kada je Poljska osvojila, oni su bili 9. To je bio najlošiji plasman Srbije na svjetskim prvenstvima od kad igra i on je tada da li trebao da zove Nikića ili nije, pa ga je vratio, pa ne znam, atmosfera uglavnom je bila jako loša i to je sve ispalo onako kako je ispalo i on je kao, eto, posle preuzeo odgovornost i rekao, ne, ovo je na mene, ja sam izabrao tu ekipu, napravili smo ovaj rezultat i to je to. Ja, to je bila moja prva godina kad sam počeo da treniram u Peruđi, znači počeo sam da spavim trenerske poslove i trenirao sam od avgusta do februara. Znači, avgust, septembar, oktobar, novembar, decembar, januar, februar, 6 meseci kad je Bora došao u Peruđu da razgovara sa mnom i da mi kao ponudi mesto selektora. I tako da ja nisam, kako bih rekao, nisam ono, znaš, ja sad imam ambiciju, ja sam bio fokusiran na Peruđu, ja sam počeo sad nešto i sad sam bio u tome, ja nisam, znaš, sad ću ja ambiciju, sad ću ja za godinu, dve, pet, ne znam, ako se desi, desi se, ako ne, okej. Tako da nisam, počeo sam da razmišljam o tome tek kad je Bora došao i kad je ponudio, da. Dobro, a ovo kada pričaš o trenerskom i klubskom, krenuo si to sa Peruđom, završilo kako je završilo u Čitavoj, to je nekoj njihovoj priči i organizaciji, ali klubski najveći uspeh sa Zaksom, Liga šampiona. Prva stvar koju smo, a to mi je bilo interesantno kad su igrači davali neke intervjue na kraju sezone. Pa kao jedna od tih stvari je, bila kao razlog zbog koga su oni, jeli, kako to sad odjednom, posle 56 godina jedna poljska ekipa da je osvojila kup šampiona, koji praktično Liga šampiona je nastala 2003. Pre 10 godina, kao Liga šampiona. Od kad je postala Liga šampiona je mnogo teža da se osvoji nego ranije. Ranije se timo samo šampioni su igrali Ligu šampiona. Sad se zadesi da neka ekipa osvoji prvenstvo i sledeće godine napravi neku bezveze ekipu. Tako da izgubiš jednog jakog, znaš. Tako da, da je... Ali dobro, mislim, Liga šampiona. Liga šampiona, tako, mislim. Broj se. Ti ja, broj se kao ti si šampion Evrope. I prva stvar koju sam ja došao kao trener tamo, ja sam im rekao, ja očekujem od vas najviše. Ja
mislim da vi možete se boriti sa najjačim ekipama u Evropi i ja ću vas da treniram od prvog dana kao da ćemo svake nedelje da igramo protiv Macerate, Kazanja, protiv nebitno, najjačih ekipa koje postoje. Jer ako hoćemo da se nosimo sa njima i da se borimo sa njima, mi moramo da treniramo kao da ćemo s njima da igramo. A ne da ja čekam nedelju dana pre nego ćemo igrati s njima, e onda ćemo ja kao da se setim da kao treniram jako. I ok, to je naravno dugo trajalo, ali ja sam njima non stop govorio kako oni imaju kvalitet, kako mogu da se bore, kako su... I to je stvar koje su oni u intervjuima i rekli, kao pa šta je to, šta je ključ, kao šta je ta stvar koju je on uradio, kao da bi ja pa kaže ubedio nas je da možemo da i pobedimo. Kao fazonu, to je nešto što on nama govori od prvog dana, kao da ljudi imate kvalitet, možete da se borite sa njim, pa mi gubimo od Kazanja u Kazanju, gubimo 2-0 i 24-22. I oni imaju dve lopte da završe 3-0 i misli, ti si čao, nemate, ne pišeš istoriju, tako. I prva lopta, ovaj srednjak, skoči sve snage sa srednjakom i izblokira ovoga u kontra, znači to je bilo 24-22, oni imaju kontru da završe. I, znači free ball, govorim free ball, znači ja imam loptu perfektnu, imam četiri napadača sa kojima mogu da biram šta hoću. I izblokiramo tu loptu, naredna lopta, napravimo poen 24-24 i tu krene klackalica i mi pobedimo taj treći set. I na kraju pobedimo 3-2. Kod njih kući. To je opet jedna od stvari koje negde potvrdi ono što, što im ti govoriš od samog starta. Takih situacija se dešavalo tokom prvenstva i onda ti negde stičeš tu neku vrstu poverenja, sigurnosti u sebe, vidi, stvarno možemo, znaš. Tako da je to negde bila stvar koja se izdešavala i tu mi je baš onako negde bilo baš drago da sam uspeo da eto prenesem neko moje iskustvo i viđenje stvari tim ljudima sa kojima i dan danas radim. Znači, petoreca tih igrača koje sam imao tad u Zaksi, sada rade ovo i, na primjer, desilo se često puta da neke vežbe koje sam ja radio u reprezentaciji, nije bilo maltene ni potrebe da ja njima nešto pretrano puno objašnjavam, jer su oni njima već, su im rekli šta ja tražim od njega. Ako su imali nešto da pituju, nisu mene ni pitali ove, ne, misli na ovo ili na ovo, znaš, tako da pomogli su tu jako puno u tom nekom smislu da prenesu moj mentalitet, moje ono što sam ja hteo i tako dalje, tako dalje, tako da... A i stručni štab je isto... Većina je iz Akse i to ist, tu istu stvar je uradio Fefe kada je došao. Mm-hmm. On je doveo većinu maltene ceo staf iz Akse. Međutim, tadašnji igrači negde to nisu baš ishendlovali najbolje. U smislu da su oni kontali kao fazono, a sad on gura ove njegove iz Akse. Mm-hmm. Znaš, sad, ja ne znam, nisam bio unutra, pa ne mogu da kažem, sad ne znam šta je on radio i kako je to organizovao i to sve, ali ja sam radio potpuno isto. Znači, ja sam doveo ljude, razumeš li to sve. Međutim, ni jednog momenta ja nisam dao prednost nekome koji igra u Zaksi u odnosu na neko drugo koji igra bolje, niti sad sa stafom, niti bilo šta, jer ja sam bio vrlo jasan od samog starta, gde sam im prenosio ono što hoću, šta očekujem od njih, šta se od njih očekuje, kakva je moja ideja. I jedno od pitanja koje je meni bilo, znači, dva, sad, tri pitanja su bila, u stvari, dva zahteva i jedno pitanje. Ja očekujem od tebe 100%. Znači, ti kad dođeš da treniraš, hoću da tih 2,5 sata, 3 sata koliko traje trening, hoću tvoj maksimum. Znači, nema, ne zanima me, nemoj pogrešno da me razumeš, ukoliko ti je bolesno dete, ja ću ti dam 3 dana da ješ kući. Razumeš šta ti govorim? Ako ima neka situacija, ali kad si mi na treningu, nema Instagrama, nema misli o bilo čemu drugom nego treningu. Znači, hoću tvoj 100% fokus, koncentraciju i prisustvo. Druga stvar, hoću da kreiraš pozitivnu atmosferu u smislu da budeš pozitivan, da pomažeš svojim saigračima da budu bolji i da ti budeš bolji. Znači, neću da mi ono pričaš iza leđa, da stvaraš tu neku negativnu energiju, da sad ti, on mi je konkurencija, pa sad neću da mu dam ruku ili ne, da ne pričam sad o tim stvarima, neko, meni treba
ta vrsta pristupa, znači da mi budeš pozitivan i da daješ sve što možeš da bi ekipa igrala bolje. To su dva zahteva. Treći zahtev je, je li to tebi okej? Okay? Je li ti hoćeš da budeš u toj priči ili nećeš? Jer ako nećeš, ja neću ići na novine da pričam kako, a, nije, znaš, da bi ja sad ne. Ja sad s tobom razgovaram i ja želim ovako da organizujem stvari. Organizujući ih onako kako ja mislim da treba, jer ako ne napravim rezultat, ko leti, ja letim. Pa ako ja letim, da napravim onako kako ja mislim da treba. Da li je to tebi okej? Okay? Je li ti okej? Okay? Idemo, brate, zajedno u rat. Na mesec. Razumeš? Nećeš. Nikakav problem. Znači, dogovorit ćemo se šta ćemo da kažemo novinama. Dogovorit ćemo da kažemo da lupam, ne mogu ja fizički da izdržim, ili, razumeš, dosta, nebitno šta je. Znači, uopšte neću da završimo odnos na taj način. Ja želim da stvari bude ovako, želim da ih organizujem ovako. Je li to tebi okej? Okay? Jeste? Jeste. I nema nedoumica posle. Htela sam samo da vas pitam, mislim, u Srbiji će vas uvek voleti, da li vas gotive u Poljskoj? Evo, osvojili ste ovo leto sve sa Zaksom Ligu šampiona. Stalno. A ne, to ne, da, njima Liga šampiona, evo, konkretno oko toga, ovaj Kačmarek je tri puta za redom osvojio Ligu šampiona, Šlivka isto, tri puta. Ne. Oni su tamo već, David Smith, on, ovaj, kako se zove, Šljivka i Kačmarek, su jedini koji su tri puta za redom osvojili. I Kačmarek meni kaže, uleteo je da igra Ligu nacija umjesto Kureka, zato što je on imao problem sa povredom i treći vikend i finale nije igrao. Posle imao problem da se vrati na evropskom prvenstvu, pa znači on je odigrao je to. I on meni kaže, znaš, ovo što smo mi napravili sa Zaksom, pa ja sam tri puta evropski šampion, Ligu šampiona osvojio, s vremena na vreme neko me ono na ulici zaustavi, razumeš me, onoj ko negde iz okoline. Kaže, sad kad je odigrao u reprezentaciji, kad je osvojio on na terenu i to sve, kaže, ja ne mogu da se pojavim nigde tu. Ja odem, ugrbio sam za ovo leto tri dana, sam odšao u Kotor. Čak. Sedimo u centru i pijemo kafu i u jednom momentu prolazi ona grupica, vodič Poljaka, znaš, i pričajem o crkvama, o ovome, onome, i nije da me je neko od njih sad prepoznao, nego su ljudi buljili okolo, naoko nije gleda, nego me ova vodič me prepoznala, koja je Crnogorka. Ona me prepoznala, jao, kao, i sad povezala, naravno, o Poljaci, i sad ona kada je njima rekla, onda je bilo, jao, kao, i sad zamislite sliku, ja, 20 ljudi stoji, razumeš me, odjednom slikanje se u sred centra, pa ja, zemlje, otvori se. Prvo sa njom, pa onda sa svima. Tako da, da, dosta ljudi se zahvaljuje. Kao, ja, hvala vam puno, tako da, čestitiju si. Mislim, tamo odbojka stvarno praćena jako puno. I ima komentara razno raznih, kao i ovde, samo što je to sad ta puta 10. Znači, ja njima kad kažem, ljudi, kada ne igrate dobro, ili kada izgubimo utakmicu, nemojte da idete da slušate komentare, nemojte da čitate, razumeš me, artikle novinara koji, pa si mi, kažem, malo pred, mislim, mi pobedimo Bugarovu, Belgiju, 3-2, iziđe, mislim, niko ne zna ko je on, verovatno neki novinar koji je hteo da bude malo slav. Ali, mislim, priča čoveka i šta je ono što uliči, komentari, i rekao sam ja da vam nema pojma, brate. I onda oni, znaš, oni čitaju i to ne može da, ne utiče. Jer onda čita non stop, samo da bi našao neki dobar komentar, nekoga ko će, aj šta lupaš, nemaš pojma, razumiješ. Ali ne mogu da se odupri tome. Tako da ima veliko pritisak, o čemu sam pričao. Da. Dobro, da li možemo za pred kraj emisije da jedno malo iznenađenje za Nikolu? Možeš ovde da vidiš na ovom ekranu, će sada da puste, mi se nadamo. Hello everyone. Hi Nikola, my name is Adam Svačina. I'm assistant coach in Polish national team to Nikola Grbic, and before we worked together also in Group A of the Zaksa Kędzierzyn Koźle. But it was first time I saw Nikola that he gathered the team before the game
directly after we went out from the bus in the locker room. So the meeting in locker room, he explained in the meeting in locker room, he explained exactly how he wants to approach this game, that we know that there are some speculations, maybe we don't play full, or if we win that we'll play again USA in the quarterfinal. But what he taught them is the what he wants to teach them and who he wants them to become. He explained exactly that he wants to make them a champions, and he wants them to think like a champions and always play full and give the best they have in every moment. So there was no way that we'll lose this game or we'll approach in different way than to win. Even if we have to play with USA next in quarterfinal, then we'll fight to win. And exactly this happened. We won USA in the group. Then we beat USA in quarterfinal. We went over Brazil, but unfortunately we lost final against Italy. Ovo je, da kažemo našim gledalcima, tvoj, jedan od tvojih pomoćnika, Adam. Da, Adaš. U Zaksi, da, da. I sad u reprezentaciji. Da, mi smo, sad kad, kad priča, ja srcem se setio. Da, to je situacija bila sa Amerima, jer naravno uvijek ima tih suflera, uvijek ima tih komentatora koji prate to sve, znaš, ko će imati koliko bodova, ko će imati koliko... Kao kako bi mi sad, ako daš, kalkulišamo, jer se rekao, ljudi, prvi video meeting protiv Amerike. Njima ovaj Christensen, prvi dizač, je povređen i kao neće igrati. I sad mi treba da imamo protiv njih u grupi i kao, znaš, ako mi njih kao pobedimo, onda ćemo mi biti prvi i onda ćemo mi, s obzirom na... Sve već izraženo. Mi pobedimo i kao onda ćemo da da igramo opet s njima. Znaš, a ako ne, onda ćemo odigrati, mi ono, sad lupam, nemam pojma sa koje tamo bio. Slabi protivnik uglavnom. I ja sam prva stvar, pre nego što ste počeli da gledamo Ameriku, ja sam rekao, rekao odmah rešimo jednu situaciju, rekao, mi idemo da pobedimo utakmicu. Rekao, igramo u najjačem sastavu, igrat ćemo najjače što možemo. Razlog toga je ja hoću da budem svjetski šampion. Ako ja hoću da budem svjetski šampion, mene ne zanima koje s preke strane. Ja ne mogu da izbegavam nikoga na putu do svjetskog šampiona ili olimpijskog šampiona ili bilo koga. Jer to je za mene, to je znak nesigurnosti. To je znak da ja nisam siguran da ja njega mogu da pobedim. Hoće da, znaš, uzmem lakši put do. Neka oni kalkulišu ako mogu. Neka oni prave kalkulacije i neka oni izbegavaju nas ako hoće. Rekao, ja neću da izbegavam nikoga. Znači, ja hoću da tako, na taj način, pošaljem poruku i ostalim protivnicima, da kad budu igrali protiv nas, na kakvu će Poljsku da na... Znači, šta ih čeka? I to je bio, objektivno, igrali smo kod kuće. Znači, sad ja kažem, ne pada mi na pamet da ja iziđem pred domaću publiku, pred 10.000, 12.000 ljudi, koliko je direktan TV prenos, i da ja igram s drugom postavom ili da igram, razumijem, pa kako ja mogu tebe da treniram da ti pobediš nekog ili da osvojiš nešto, i onda dođe utakmica, kažem, e, znaš, možda je bilo bolje da mi izgubimo danas. Ti lud, to ide kontra mog ubeđenja o bavljanju ovim sportom. Znači, i ja sad, a ista ta situacija se desila sad za VNL. Mi igramo protiv Japana, Japan je drugi na tabeli. Ako pobedimo Japan, mi ćemo biti bolje plasirani i igraćemo protiv Brazila četvrtfinale. Ako izgubimo od Japana, bit ćemo, slagaću sada, bit ćemo... Ovako ćemo biti četvrti, a ovako bi bili peti. I onda umjesto da igramo sa Brazilom, igrali bi sa Argentinom, koja je objektivno kao lakši protivnik. I ja sad opet, ljudi, šta je vama, bre? Brazil, Argentin, kogod daje, mi igramo kod kuće. Igrat ćemo protiv Brazila. A rekao, da samo obrnem rekao priču. Kako ćete se vi osjećati ukoliko pobedite jednu Ameriku u četvrtfinalu? Kakav će tvoj naboj da bude i kako ćeš se ti osjećati sigurnim u sebe ako pobediš jednog protivnika kao što su Amerikanci? Ili kao što je Brazil, a ne Argentin, Tunis ili nemam pojma ko. Znači, ti dobijaš i ti šalješ poruku svima, e, tu smo. Znaš, tako da, to je bila situacija sa i to je nešto što ja kažem, to se dešavalo ranije. Jer ja kažem,
Jedna od najdražih pobjeda u mojoj karijeri odbojkaškoj je bila pobjeda protiv Rusije kad smo osvojili 2010. godine bronzu. Znači, Rusi, tad su Italijani napravili onaj famozni mači katastrofa, gdje su ljudi namjerno htjeli da izgube da bi izbjegli nekog protivnika. Mislim, što je ludilo bilo. I sada igra Rusija i Španija. I sada Rusi da bi izbjegli lupa, sad Kubance ili Brazilce, ne mogu se setim sada, treba da izgube od Španije. Španije. I oni izgube 3-2. Znači, to kaže, kad bi ti, to je antipropaganda odbojke. I onda dođu da igraju protiv nas, umjesto, ne znam, Kube ili ovo. I ja ono, a jeli, ti mene biraš da igraš protiv mene, kao lakše ćeš. A dođi, mačak. Znači, odigrali smo, s obzirom na ekipu kako smo imali, znači, pobedili smo Rusiju 3-1 i to je Rusija koja je igrala sa Grankin, Volkov, Mihajlov, Verbov. Znači, najbolja ekipa, znači, kada ja pogledam ko je igrao tamo i ko je igrao za nas, znači, ja, ono, i mi pobedimo Rusiju, razumijem, jer ti izazivaš to. Jer po meni, znači, kako bi se ti Argentinci osjećali kad bi igrali protiv nas? Bili bi, aha, znači, oni su namjerno izgubili da bi igrali protiv, znaš, izazivaš odmah. E sad ću ja tebi da pokažem, razumeš? Što bi to radio? Znači, prvo ja sam siguran u sebi svoje, ako oni hoće, brate, neko oni izbjegavaju, neko oni rade bilo šta, mene to ne zanima. Tako da, fair play. Šampionski mentalitet. Ma kako pre, fair play, nema fair play. Svi je, pa pogledaj. Odavno ga ne. Pogledaj Brazilci šta su radili. Da. Kroz evo, naš odlazak, izlazak, tako reći, iz četvrtfinala u Atini. Mi smo, Ivan Miljković bolestan, posle dve utakmice nije igrao ovo do kraja, mi igrao sa Milanom Vasićem, ja obožavam Milana Vasića. Milan Vasić nije taj nivo vrhunskog igrača da se bori za medalje na olimpijadi, svo dužno poštovanje. Mislim, ljudi, igraš sa Milanom Vasićem, igraš sa... Posle se Vasa, razboleo ovdje, jer ne znam, mi dođemo da igramo, da budemo prvi u grupi, da bi igrali sa Amerima koji nisu bili Ameri. Koji su sada i koji su bili 4 godine kasnije. Znači, Ameri su trebali da budu najslabiji protivnik iz one tamo grupe, a tamo je bila Rusija, Italija, Brazil i Ameri. I onda smo mi kao, ajde budemo prvi da bi igrali sa Amerima. I to nam daje veće šanse da igramo, da uđemo u borbu za medalje. I Brazil, posljednja utakmica, igra protiv Amerike. I oni lepo izgube 3-1 od Amerikanaca. I na toj konferenciji za štampu, Doug Bill, trener Amerike, i Loy Ball, koji je bio kapitan, izjave, ako sede, razumeš me, izjave, kaže, ovo je sramota za olimpijski pokret. Jer on je posle prvog seta, kad je video, razumeš me, šta radi, on je izbacio prvu postavu i ušao je sa drugom postavom da igra. Međutim, ako Brazil odluči da izgubi, Brazil će da izgubi. Izgubiće. Znači, ali zato što će oni da rade te stvari koje tebe sramota da rade, znači ja mogu da probam da... Znači on da servira 18 metara u aut. Razumno, on će da igra bez dizača. On će da rade stvari koje su ljigave. Znaš, i to je prvi put kad su to radili, razumiješ me? Da, mislim, dešavalo im se kroz... Pa igraju sa Bugarskom, na tom famoznom svjetskom prvenstvu. Kaže, meni Vlado, Nikolo, mi se čujemo. Kaže, ma vidjet ćeš, majstere, izgubit ćemo mi. Rekao, Vlado, ne znaš, ako, s kim imaš posla. Ma, majstere, ne vidjet ćeš vama. Pobedila Bugarska 3-0. Došlo 6000 ljudi u Anconu da gleda utakmicu između Brazila i Bugarske. Bugarska tad ušte nije bila loša, oni su čak dosta turnira pobedili. Nisu im odgovarali, zato što su servirali jako, šta da. 6000 ljudi nakon određenog vremena ustaje i okreće im leđa. Cela dvorana ustane i okrene leđa. Razumeš? Jer je to bila, kaže, čovjek je došao, doveo dete 100 km iz nekog mesta pored, da bi ga doveo da gleda majstore odbojke, da vidi dobru utakmicu. I onda gleda tu predstavu. Znaš. Tako da je Brazil, što se toga tiče, svaka čast za sve rezultate koje su pravili i to sve, ali par puta su se vrlo nečasno poneli, ali eto, neka im na čast. Neka im na čast. Dobro, ćemo mi za kraj naša blic pitanja. Hajde, na kraju imamo... Imamo neka vrlo lagana pitanja, ti prva. Jeste. Izuzev Vanje, ko vam je bio omiljeni saigrač? Saigrač? Da. Da li Vanja uopšte ulazi u konkurenciju? Ne, nije bio omiljeni, da. Dobro, ja,
A čekaj, ako je blic, onda ne, da bude kratko. Ali nema vez, slobodno. Ma ja mogu da pričam sve kako hoće. Pa, jedan od igrača s kojim sam igrao, ne kažem da je on moj omiljeni igrač, ali ja gledam na to, ono što kažeš, atmosfera i to sve. Igrač s kojim sam ja igrao 6 sezona, sa kojim sam osvojio 7 trofeja, najviše je Luigi Mastrangelo. Znači, ja i taj čovjek nemamo dodirnu tačku, znači, što je za mene belo, za njega je crno. Znači, mi nismo, za 6 godina koliko smo igrali, nismo otišli na večeru, ni popili kafu za ništa. Znači, mi nemamo kontakt nikakav, razumeš? Sad ti mene da pitaš s kim bi volao da igraš finale, on bi bio tu. Zato što ja znam kako on kad dođe da... Znači, sve do tada, pre toga, i kako on razmišlja to sve, me molim te, brate, samo nemoj, okay, nemoj, ali kad dođe taj moment da se igra, E, tu imaš nekih igrača koji, nemoj, molim te, a ima nekih igrača koji sam strava, isto tako nemoj, molim, nemoj, ako treba da igram, da osvojimo nešto, nemoj, molim te, a s koji sam super. Tako da, ne mora uvek da znači da, naprijed, ima ih, ja sam imao stvarno lepu karijeru, ima jako puno igrača s kojima sam uživao da igram i teško mi je sad ti kažem. Da se za jednog odlučiš. Mogu bi da, da se mogu ti napravi naborim sad z glave jednu. 5-6 komada, ali za jednoga teško. Dobro, da li ima... A neću da budem ono, znaš kao, ne, to je vanj. Razumem, ovdje isto ne ja. Dobro, da li ima neki od trenera sa kojim si sarađivao, a da ti onako bio... Jedan sa kojim je bilo jako lepo je bio Gianpaolo Montali, koji je bio posle trenera prezentacije, i Julio Velasco. Njih dvojica su mi onako baš, svaki na svoj način su potpuno drugačiji u ovome, ali baš su ostavili jako veliki trag na meni i na mom nekom načinu organizacije ekipe, mentalnog pristupa i svega, tako da, ali potpuno drugačiji između njih. Ova je organizacija ekipe u smislu kako da organizuje ekipu, a ovaj ovde ima neki onako mentalni pristup u smislu... kako da se nosiš sa stresom, kako da taj neki emotivni naboj, kako da se nosiš sa njime i da prihvatiš sebe, da bediš s onim što imaš. Znači, mi smo ti koji jesmo, ne mogu ja da, jao da nam je sad pera, razumeš me, mi bi, ne, brate, imamo Miku, brate, igramo sa Mikom i s Mikom ćemo da osvojimo. Tako da, da, njih dvojica su mi onako baš najviše prijelo. Najteži poraz u karijeri? Nije, ima ih. Ima ih puno. U klubskoj karijeri najteži poraz je finale za Scudetto sa Trentom, kad smo izgubili od Pjećence u 5. utakmici kod kuće, vodili smo 2-0 i vodili smo 13-11 u tiebreaku i imali 3 kontra. Da odemo na 14-11 u odlučujućoj utakmici i izgubili smo tu utakmicu kod kuće 3-2, nisam spavao 6 mjeseci. Jedan od najtežih poraza u igračkoj karijeri sa reprezentacijom je bio poraz u svjetskom prvenstvu 98. Jedan od najtežih poraza sa trenerskoj karijeri je poraz od Italijana u Bari. Kvalifikacije. Da. Da li si imao kao igrač i sad kao trener neke rituale možda pre svake utakmice? Pre svake... Znaš, ono kao imam srećne gaće. Znaš, nosim ono kao da sam okapirao, vrate, šta je s tobom? Nema veze. Mislim, ja toliko stvari moraš da radiš koje tačno moraš da radiš na dan utakmice, da ja ne znam da li su to više uopšte rituali, razumeš? Ali ono, nisam kao moj kolega iz ženske reprezentacije Italijan, koji je otprilike jednom momentu je isplakao neku srećnu majicu i nije mu bila gotova spranja. Onda je morao da pozajmi majicu od lupom doktora i da ide na jednu jako, jako važnu utakmicu u grupi koju su igrali protiv Amerikanki, koji su tada bili olimpijski šampioni. I oni su pobedili tu utakmicu i od tada, i ja pitam ovoga, što je bio sad team manager, nedavno sam ga video, rekao, samo mi reci, da li je ta majica istog momenta postala ta srećna? A, da, kaže to, prije nema šansi da mu je vrati, to je sad majica koja nosi. Da, tako da ne, mislim, ne. Dobro. Poslednje pitanje svim gostima bude šta želiš sebi. Kako? Šta želiš sebi? Da osim olimpijadu. Ne da osim M, nego da osim O. To je... Ja opet kažem, žao mi je što to ovaj put neće biti sa Srbijom, ali... Da, dobro, ima. Možda jednom. Ima vremena. Možda jednom, da, ko zna, vidjet ću za neki 10 godina. Da, dobro. Mi se, pre svega, zahvaljujemo tebi. Ja sam odužio, ja sam se raspričao. Ne, mi se tebi zahvaljujemo na izdvojenom vremenu. Jel ima neki? I na tome što si bio gost, a želimo ti, naravno,
sve što poželiš sebi, mi ti želimo, tako da ovaj, i sa Poljacima da iduće olimpijske igre dođeš sad. Da igramo sa Srbijom finalu. Da, da igraš sad. Da. Hvala ti puno. Hvala vam. Hvala puno što ste nam bili gost, a vama hvala što ste gledali još jednu našu epizodu. Da, gledajte i čitajte Sportal i vidimo se sljedeće nedelje. Ćao! Ćao!